Dobro jutro, ljudi. Zisk, a ovaj me sačekao Šarenko. Nisam snimio, izmazio sam ga opasno. C, ne valjali Šarenko. Mac. Mac. Ma još dve ovdje. Ona Šarenka. Mac. Gdje ti je ona drugarica? Gdje ti je ona drugarica? Ti ne valjali mačak jedan. Mac. O, vidite gdje je ona. Kažu mi ja da oni lutaju. Da je njihova ovdje parohija baš, ne baš tako mala. Ide šume. C. Gdje si ne valjala? A ti drugarica, ide bre. C. Jedi, ekipa je na okupu. Kažem ja vama, tu se one i nema salame, nema granula u kutiji, znači da jedu. Jedi, ulazimo u ovu dobru šupu. Vidite ljudi da je sve pojedeno. Sve pojedemo, nema ništa. Prema tome, tu je ta ekipa, ta opasna ekipa, dolazi tu i jede. Samo tako. Moramo malo i... Mora voda malo da se sipa. Evo, vidite. To. Evo, još je neko stigao, ljudi. Stigla je ova tigrasta. Srednja cicka, dakle, svi su tu na okupu. Svi jak, kako jak, šareni bre, koji ljubomor. Nekoga rihta ovog nevaljalog mačka. Ajde ti tamo, pošto ti vodiš posebno. Izuzetnog mačka, Stani. Dobro. Ajde, vidimo. Ajde. Evo ljudi, evo njima salamiške, jedu oni dobro. Ajde. Ima i ova Šarenka. Ajde. Tigrasta. Ja vidite, ljudi. Iza nju doručak. Ovi dvoje motaju, za njih nema zime ovdje. Oni lepo jedu. Ajde. Ajde, samo jedi. E? Da se oni lepo napucaju jutros. I onda cijel dan, danas će biti lep dan, oni se ode u prirodi, u šumi, imaju vodu, gore podišem granule, kažem salamu, i to je to, ljudi, to je to, Dejan Čupa Art. A vi samo ovo podržite, delite, subscribeujte, dakle, širite i pomagajte rad kanala Dejan Čupa Art. Sva pomoć, Dejan Golubović, 064-134-20-22. Pomoć za hranu i hrana za ove napuštene cicke. Uopšte napuštene ljubimce. To ljudi. Samo to i ništa više. Malo, a njima to mnogo znači.
Ci. Evo i ove dve drugarice su tu, konačno. Sad ćemo mi njima nešto da ostavimo ovde. Da one doručkuju. Ajde, ajde, Julija. Hoće prvo panterka. Ajde. Ajde. Dobro. Ajde, pantercicka. Pantercicka, da vidimo, ova Julija se vrti nešto. Juče mi nije bilo. Sad ćemo da vidimo. Ajde. Ajde. Ajde, ajde. Evo, doručak. Ajde, ovdje neko ostavio kesu. Neki domaćin ostavio kesu ovdje uz zid ove zgrade. A baš lepo. Baš lepo od njega. To je to. To je to, ljudi. To je to, ljudi. Dejan čupa art. Znači, on je ostavio jogurt. Ostavio svašta. I ovdje baš. Baš ovdje ostavio to, vidite. Eto, ljudi, to je to. Šta da kažemo im cickama? Prijatno, prijatno. Prijatno, prijatno, Dejan čupa art. To je jedan i doručko i polako. Ja ću ovdje da ostanem još malo i onda ću da produžim. Da, hranimo druge cicke, ima ih dosta. Dosta njih čeka ovaj dragocen doručak. Ljudi, to je to. To je, ljudi, samo to, ništa više.